i poručio sam odmah u tom momentu i branike komplet, body kit, sve napakujem, krenem prednji branik, ne može. I stavlja i stavlja i ne može. Pozdrav poštovani gledaoci, gledate Diesel podcast, ja sam Đomla, a danas je sa nama Aleksa Indžić. Dobrodošao, brate. Dajte našao, brate. Evo ovako, prvi čovek, znači on je jedan od bogatijih momaka tamo iz Novog Sada, on je prvi koji je platio da dođe da sedi ovde, brate, hvala ti, ide registracija, treba struja se pa vidi, plati gre. Panilo, pa mi ostane sa strane da plaćam. Hvala ti puno, jako cenim, brate, ako imaš još nekih prijatelja, možeš slobodno da kažeš da dođu ovde, ta cena je odlična. Kad se ugradi malo, i malo i za tebe da bude, da povratiš ovo. Taman. Ništa, ti si, brate, influencer, jel tako? Sjeci kablove. Brate, znači šta, u suštini čime se ti baviš? Brate, ne radiš ništa u životu, kao ideš u školu i vozikaš se, ideš na skupove i svuda si. Pa, ispada tako. Ja tako? Neradnik. Neradnik. Pa. Šta ću? Mi imamo jednog, da ne važi to za tebe, imamo jednog tu ekipu, zovemo ga debeli neradnik. Ali on stvarno radi. Nisam daleko od istine. Nisi, polako, polako. Pa nije, brate. Polako. Bilo bi drugačije da si obuko belo. Misliš da bi bio uži malo? Hm? Ne, ne, bio bi širi. Meda iz BMW-a. Da, kao iz BMW-a meda si. Kad vodiš, brate, nekog Fiat, onda si međed. Da. Karamak i tako. Brate, ovako, sve smo nešto u frci, mi ne znamo ni šta sad, o čemu ćemo mi da razgovaramo. O E60, a? Pa može, s obzirom da je auto postao totalna sprnja sa M5 nalepnicom, s obzirom da je 2.0 dizel. A stvarno je velika, brate, nalepnica. Pa nije, fabričku sam našao. Ono je fabrička? Baš fabrička. Baš upada u oči, brate. Ofarbao sam i u crno da se skupi, znači, to si ja sad skupio. Ovaj. Znači ovako, imamo jedan primjerak E60, 2.0, dizel, 2007. godište. Ti kažeš da je fabrička sa jednom jako upadljivom M nalepnicom. Da, koja bode oči svi. Da, i šta još bode? Imaš neka 4 izduva. Pa imam 2 izduva prava i 2 koja su lažna, jel te zbog tehničkog, znaju su i kakav je tehnički kod nas u Srbiji, morao sam da ih spojim na šasiju sa 3 samurezujuća šrafa. Dobro, samo? Samo sa ta 3 samurezujuća šrafa. To je ono kao za gips, a? Na tu foru, znači takvi šafiće, brate, ušafio i to izgleda kao pravi MP. I onda napravio sam glavnu sprnju ispod grilova gde su one šipke, kako su kaže, ve barovi, ofarbao sam ih fluorescentno, brate, zeleno. Gde to lepo izgleda? Pa vidi, u početku je bilo ono, šta da radim, svi stavljaju crveno, plavo, naranđasto, rekao, brate, napravi sprnju. To lepo izgleda. I u sivu boju je leglo i posle toga sam stavio i čeljuć sam ofarbao u tu boju i onako dobilo je malo izgleda do duše na ciganiju, ali meni se sviđa šta sam. A dobro, tebi se sviđa i ti uživaš u tome. Pa. Ovo, koliko dugo ti imaš taj auto? Pa evo ja aktivno ga vozim od prilike, evo sad će biti 2 godine. Pre toga su roditelji moji ga vozili, znači dobio sam ga faktički ono u nasleđe. Opa. Da. I tako da nasledio sam porodičan auto i to je to. I ja sam isto 2.0 nasledio, a znaš šta? F10. 123-ku. Dobro sad, nećemo da sporedimo Mečku i BMW. Pa zašto? Ne znam. To je za gospodove penzionere. Kad hoće duže, duže sedi u Mečku. Da, u 123-ku. Pa je, to je nekad za svoje vreme bio auto. Pa ko je svoje vreme, nemam 300 godina, jevaj. Bio sam najsporiji klinac u gradu. Dobro, a bio neki koji nisu imali auto. I onda si glavni taksista ono kad prvi položiš u društvu. Jao, brate, ti si mnogo pozitivan, brate. Daj malo negative, daj neke kvarove da čujemo, ajde. Au. Aj neke kvarove, ajde 2 neka kvara, neka jedan fantomski i jedan realan, ajde. Pa, da brate, čujemo. Realan ne znam, dešava se stalno, evo, glupost neka, ne znam. Evo, pre neki nam je alternator trko. Crko, čisto te prodao. Nije ni najavio, ni ništa. Pa, najavljivo i on samo što ja to mislim da je problem akumulator. Aha. I onda stavim manji. Igro slučaj je išli na snimanje spota na Mišeluk za Pun gas pesmu, nebitno. Čekaj, Pun gas je pesma? Ili je Pun gas ekipa radila? Ekipa radila je pesmu. Do jaja, pazi, to je eksplodiralo, šta? Znači ti snimci, nema ko nije okači, ovaj tvoj drugar Kecojević, upoznali smo ga. Da, pozdrav za njega. Da, on je onaj snimak je, brate, ispršao, pa pazi, na svetskom nivou. Da, da. Ja sam video na TikToku mi izleteo taj snimak, ali ne znam koji. U prvih 5-6 sati je imao 1.200.000 pregleda, to jednom je naletao, ali ne znam ko je okačio. Da, vidi, to ne znam, zato što stvarno dosta ljudi je to okačilo. Da, nema. Znači, ono, u Srbiji sad kad neko kaže, znaš, ono, spot felna, brate, odmah ko je Kecojević. Da, zna se. I eto, ispade dobro, isplatilo se, a? Pa, što da ne. Najjeftinija reklama kad pogledaš. Da. Jedna felna. A je li skupa bila? Pa, s obzirom da je bila replika i nije skupa, a nije baš ni jeftina, tako da poklopila sve lepo. Znači, dobro je ispalo, povoljna reklama.
Dobro. Znači, dobro, evo sad smo se bacili na taj spot. Znači, snimanje spota, bilo je zabavno. Bilo je stvarno ekstra, znači druženje i sve, i onda dolazi pehovi, naravno, ta felna. Pre toga spremamo se za scenu, znači se snimi kadar, meni auto ostane zagravljen u P brzini. Zašto? Znači u parkingu. Dobro. On ima dovoljno struje, nisam mogao da ga prešaltam. A, zato smo i došli dotle. Da. I onda šta ću, ajde kao svaki vozač BMW-a, moram da imam kabule kod sebe zbog elektronike, jel te struje svega. Prikopčamo, ništa. Ništa, ajmo klem, ne izdrmamo opet i taman toliko je dobio struje da mogu ga prešaltam u neutralu da ga naguramo na šlepu. Znači nije to sad ništa, vau, neki kvar, desilo se pa se desilo, ništa strašno. Nego baš u momentu kad ne treba se desiti, to se desilo. Tako da, eto, rešeno je sad, to auto je ponovo u voznom stanju. Eto, ne sam više rekao o toj situaciji. A daj jednu situaciju, nešto što nije moglo da se reši, brate, znači nešto isto, verovatno je bila glupo, znaš, nešto fantomski, što nije moglo da se... Vidi, iskreno, to do sad još nisam imao. A nisi imao to? Nisam to, znači baš da neki kvar, to nisam imao. Znaš, kad nešto bi ti onako uporedio sa time. Dobro. Šta si još stavljao tu? Ajde, pričaj malo. Ajde, počelo je sve ono kao klasičan tuner, da kažemo danas. Znači, stavimo znakove, neku nalepnicu, gluposti, onda joj skupi se malo para da i grilove od F10 M5, stavim ti ja to i opet nije mi ono što ja želim. Uh-huh. I sad, naravno, nisam mogao da priuštim sebi M5, jel te pravi, pogotovo popravak je za njega i sve. I odlučim se za kineske branike da stavim. Uh-huh. Znači, komplet uradim M5 look. Dobro. I sad je tu bio problem oko nabavki, nisam mogao da nabavim odmah šta sam zamislio, jer dosta ljudi to u Srbiji nije imalo. Znači imali su lupan Z46, da neke modele koji su kod nas najviše voze. I nađem opciju, momak iz Niša, Nikola, koji mi je mnogo pomogao, ostali su jako dobri drugari. Poslao mi iz Bugarske ceo body kit, znači prednji zadnji branik, gepek spoiler i pragove. Znači napravim stvarno dečko cenu i sve, i tu sam bio malo skeptičan, ono, šta ako mi ne dođe, šta sam zamislio, ono, svi kude te kineske. Možda ne legne. Tako je, bit će zazor i prst, možda gurneš mačka, viri vamo i... Međutim, uklopilo se sve, ja sam tako mislio, počeo sam od zadnjeg branika, stavio sam, sve mi je leglo, stavljam pragove, sve full. A odjednom si sve poručio? Poručio sam, pošto je 18. rođendan došao, što sam skrpio para, auto sam, zahvaljujem se mojim, dobio sam auto od njih. I sad, znači imam novac, neki početni kapital, sa čim bih mogao da uradim auto. I poručio sam odmah u tom momentu i branike, komplet, body kit, sve napakujem, krenem prednji branik, ne može. I stavlja i stavlja i ne može. I dolazi otac moj, eto, kako to viš, kako je to gadno, skidaj to, prodaj, gluposti, sad ja znam da on to ne misli, nego što čovjek iznervirao kad je to video. Uh-huh. I kaže, imaš, ne lupam sad, dao mi je rok, kao prodaj to, baš ono čovjek poludeo. I ajde, ja šta ću, nilazi igrom slučaja komšija, koji mi objašnjava da to ne može stavi zato što na prednjoj onoj gredi, to je valjda vezan lim šta li je, postoji sunđer kao odbojnik na brani. Da, i nisam mogao lepo da ga upašem od njega. Mora skloniš sunđer. Tako je, čovjek skino sunđer, stavio brani, klik, sve full. Ja sad tu gledam auto, ja mogu da verujem, znači to je promjena, nenormalno, evo bit će negdje slike ubačene. Da, stavit ćemo malo slika, da. Promjena auta, znači za 3-4 dana, auto drugi. Iste tablice, sve isto, samo drugi izgled auta. Uh-huh. To se lepo ofarbalo, nikad dočekati. Napakujem to i sad, problem bi još sam zamislio prednji M5 branik, znači to je u stvari M performance, da mi se slaže sa zadnjim branikom. Uh-huh. I u tom momentu nisam ono, koliko sam bio hajpovan da to što pre kupim, ja sam poručio M-Tech branik. Znači, koja je razlika? Pa M-Tech branici su pretežno ovi branici koji idu uz, lupam, dizel varijante, znači faktički M paket običan opreme, međutim M performance branik ide samo na M5. Znači izgled je malo drugačiji od napred, ima veće one škrge, malo je niži i dublji. I u svemu tome ja nisam obraćao pažnju šta sam poručio. I dolazi momak pored mene, ja vidim drugi branik. Ja rekao, šta je to, kaže ono M5. Ja na internet, rekao, bravo majstor, poručio sam M-Tech prednji branik. Nema veze, šta sad, ostalo je to tako. Posle toga, jel te, svi idu prvo da stave felne i to. E, ja sam prvo krenuo od najkrupnijeg, sad ću rekao ja felne. Međutim, tu sam bio malo kratak sa financijama, da. Pošto sam se ispucao odmah, nisam razmišljao, nisam se preračunao pre toga. Šta ću? Da kupim original felne, mnogo su. Opet ne mogu da gledam sad, ne znam, neku 20-ku, 22-ku. Smatram da je velika felna, znači za naše puteve. To jedino Xen može da uradi, jel te? I nađem ja 18-ke koje su bile u solidnom stanju, znači bile su izgruvane, replike Vosen CV3. Sad meni se to sviđa, ali mi se ne sviđa boja. Bile su crne, onako sa lice je bilo ispolirano. Da, to se i meni ne sviđa. I nije mi, ne ide mi uz auto, jer imao sam, ono sve mi bilo crno-sivo i sad šta da radim. Mm-hmm. I odlučim se za gunmetal boju. Dobro, lepo. Lepo ja ispeskarim felne.
ošmirglam, špricgit, sve full, kupim ja boju. Međutim, kad to boja počela sušiti, boja je bila svetlo crna. Što mi tu ništa nije jasno, znači kud su male felne za taj auto 18-ke, još će boja da mi ih smanju onako na izgled. I šta da radim, reko, ajde probat ću još drugu boju. I uzem svetliju nijancu i to je ta baš koju sam zamislio. Izlakiram ih i dobiju auto konačno taj izgled. I opet mi fali nešto, fale te felne. Međutim, posle kad sam nas preračunavam, treba tu još sve šta sam ja zamislio da uradim. I onda sam počeo da radim bukvalno neke sitnice. Opet lupam, zatamnio sam farove, štopove, znači bukvalno ono stvari koje ne koštuju mnogo da dobije auto na izgledu. S tim glupotima da kažeš. Posle toga nešto sam isto prikupio novca, šta da radim, vidim ja LCI farove od restylinga. Dobro. Tražim po internetu kako to može da se ukodira, znači... Daj malo kako da nađu ljudi gospodina Nikolu što je doterovo iz Bugarske, daj malo čoveka da izreklamiramo. E pa vidi... Kako da ga nađu? Dečko je imao svoje oglase na kupujem prodajem ovoga stranici. Kako mu se zove kupujem prodajem stranici? Ne znam stvarno, znači možda ako nađe negdje... Iz Niša je. Iz Niša je. Ako nađete čoveka Nikolu iz Niša, evo ispošto ove čoveka... Nikola Živković, slagaću vas. Nabavio je stvari koje nisu mogla se nabave. Dobro, LCI farovi. Da, i sad ja tražim po internetu kako ja da uklopim farove koji su od restylinga na stari modul, znači moj auto nije restyling. I nigde ne mogu pronaći ništa, svi kažu menjaj modul, menjaj ovo, menjaj ono. I odem kod jednog čoveka na auto otpadu u Novi Sad i tražim te farove. Čovjek mi da farove, donekle pristupačno, cijelo mi je dao zoba fara, napakujem, ne rade. Tačnije, ne da ne rade, nego imam ga spojim džekove, nisu isti. I šta ću, idem redom po internetu, traži nekog kako da se električara. Kako da se spoji, da pitaš. Znači ja ne mogu sigurno sam. A tražiš ovdje neko da ti uradi, to tražiš. Ne tražiš tutorial na netu, nego tražiš čovjeka koji će u Srbiji dobiti. Tražio sam ja prvi tutorial, međutim to je meni dosta komplikovano. Ja u to ne razumijem, ne želim da se upuštam u te stvari. Jasno. Ipak, znaš, osvjetljam i noću i danju i sve to, nije mi baš da se sprdam s tim stvarima. Ne sjećam se ko mi je preporučio jednog čovjeka tamo kod nas u Novom Sadu. Spojio mi je, slagaću te, za 30-40 evra. Znači ostavio sam auto na par sati, stvarno je spojio, sve je radilo. Pa dobro, kad znaš šta radi, šta je problem. Tako je. Ispostavio se da je čovjek to učio, pre mene jedan auto je bio par dana na tome naučio, kao ajde... Znači leglo mu ovako. Taman, ja presrećan, sve full i sad auto, ne znam, ono pre mi je bilo, dobiješ novo auto i sve ti se sviđa, znaš sve više i više, ali posle vremenom dolaziš u te momente da jednostavno, ko je lud za autima, shvatit će. Ti kad zaključaš auto, okreneš ti i pogledaš ga na parkingu, znači svi to rade. I dolaze sad momenti gdje ja zaključam auto i ne okrenem se. U jednom momentu, brate, šta se dešava? Sad, nešto fali. I šta ću. I sad ne mogu da spuštam auto, ja bih to najradije volio. Međutim, dosta puta i majka uzme auto da vozi i sve. Pa polomi. Ba, nije polomi, to ja najviše polim, nebitno. I šta da radim, stavit ću ja lip. Igrom slučaja od jednog drugara dobijem lip na poklon. Znači ono, bukvalno slučajno se koincidencija se desila da je on kupio, teo da stavi na auto, hoće, neće, kao ipak neće. Kao je, poklanjam ti, to je to. I sad smo mi to napakovali, ja prokomentarišem koliko će trebati mami ovoga mojoj da ga otkine. Na šta meni stiže mi odmah ovoga poruke, ti ovo, ti ono, skinut ću ja tebi taj lip, žena se sprda sa mnom. I eto, prošlo par dana, ja ga otkinem s jedne strane. Tačnije, neko je prošao i otkinem mi nogom na mišeluku. Ajde, reko, nema veze. Kako se to desilo, čovječe? Pa, viruje sa strane moje. Ima negdje, pokazujem sliku, bacit ćemo. Nogom neko otkinem? Pa, onako, krka je plastika, nije neki kvalitet, znaš, nego ja sam to ono, bukvalno skarabuđio, daj da stavim samo da to izgleda što pre. Jesi izgoreo? Ili si pao u depresiju? Pa, bilo mi je smiješno, iskreno, brate. E pa, bravo. Bilo pa, ti mi... jako pozitivan čovjek, je. I? Pa, i ništa, ajde, sad fali meni jedan. Znači ja to zovem uši, fali mi jedno to uvo i sad smiješno auto izgleda. I rekao, aj sad će registracija, tamo da ja to skinem. Eto, dan pred registraciju, isto, bila neka vožnja, ne znam šta. I na ivičnjak puknu mi dve kopče. Sreća što je to jako krh ovoga lip i nisam otkino branik. Tanke šafove smo stavili, znači ništa braniku nije. I eto, bar sam ga lakše skinuo za taj tehnički pregled koji sam uradio i prošao. Tako da, to bi bilo to što se tiče tih nekih tunova. Uđenja, stylinga i ostalog. Evo vidite, dragi gledalci, što kažete uvek ono, mnogo me pljujete kako prekidam gostu, što nije goste kad sedim sa Ksenom. Ksen je čovek koji je
što se tiče ovog podcasta, znači, koji izlazi sredom, njegov zaslužio jedan dislike i jedan hate. I zašto ga ne bi prekidao? Evo, pravi čovek koji ovo pošteno ovde platio da sedi, vidite kako lepo sve da. Pričamo, ne diram te, jesam kulturan. Naravno. Jesam nevaspitan. Brate, realno, aj pogledaj, dećeš bolje. Da. Znači, divno kada dođe pravi čovek, kada svi imamo neki interes od toga, on postaje influencer, znači, verovatno ćeš kroz neko čekaj, vreme sada i prodati taj auto, pretpostavljam da hoćeš da uzeš nešto drugo, pa si došao ovde da ljudi vide. Izviš da sad prekidam, nemoj influencer, brate, pa sad hoće da lupaju ove poreze na to. Pa dobro, pa mora, brate, platiš porez, brate. Pa šta ti misliš samo, kao ja sam školarac? Ne, nemoj tako. Znači, u Čačku Bleja, evo ga u Čačku, Aleksa. Evo ga u Kragujevcu, evo ga u Kraljevu, evo ga, brate, u na Zvezdari u Beogradu, brate, evo ga u Zemunu u Beogradu. Pa čaman čoveče, ideš u školu. Nemoj da se, Čekaj, sad je raspust, škola počne u ponedeljka, nemoj tako. Gospodine, molim vas, nemojte tako. Vidi, ja sam dobro prošao, znači što te prekidam. Ne, samo ti mene prekidaj, malo vidi, i mene. Vidi, platim tebi što ti gospije. Dobro. Dobijem moj paketić gratis od tebe, gde ćeš bolje? I još budem poznat. Ovo su skupo, ovo je skupo. Jeftino je ono protiv leda, to ću da ti dam, ovo ne mogu, ovo je mnogo skupo. Ja sam shvatio kako si ti to napravio. Kako? Verovatno se dobijaš i uputstvo to kad ljudi poruče od tebe. Dobro. To je u stvari obična voda koja treba se ugreje. Jasno. Eto, toplom vodom, to se odledi, lepo odmrzne i imate čist auto. Pa hvala Bogu, brate, pa šta si ti mislio? Pa eto, svi sad misle ono kao napravi hedni čovek. Pošto su žvake, ne žvaće žvake, pošto su žvake? One bolje malo, kvalitetnije. Šta smatraš pod bolje? Pa ono kao, znaš, one five, ono je, znaš, one kao fancy. A brate, to kad žvaćeš kao tepsi bureka, se žvako. Nemoj da pričaš. Znači, to nije dobro. Ali to je, koliko to košta? A brate, viš za five, ne znam, pre su bile baš skupe, paprenu skupe. Ono, tipa, pa gledaj, to će, ovo naše za odleđivanje, ta topla voda košta, brate, ko pakovanje žvaka, pa šta hoćeš, brate? A vidiš i sam kažeš da ne valjaju žvake. Pa šta hoćeš ovo da valja, brate? Šta ima na pijaci? E, pa nisam baš dugo bio. Zašto? Pa vidi, znaš kako, vozim BMW-a, dobro. To treba stalno se sređuje, vamo, tamo. Nemaš vremena. Tako, još počeo troši i sve živo i onda kako da odem, šta da odem na pijacu da kupim jednu bananu. Znaš. A nekad si pre, brate, dok nisi stavio ovo M, ovo ono, bili pun gepek, brate, si stavio. Vidio si, evo snimam. Vidio sam, pa znači ste i pit. Odem na pijacu, vratim pun gepek jagoda. I to, u sezoni. A čekaj, što ti to kupuješ toliko voća, brate? Šta, voliš voće? Pa ja više volim kad mama napravi ovoga pekmez. Znaš. Leti pravite pekmez. Kad pečete paprike, brate? E, pa, kad je 40 stepeni, tako. Kad je najtoplije. Da, baš kad je najtoplije. Dobro. Rekao si ovako, hoćemo ističeti termin. Rekao si ima toliko ludih situacija sa Mišeluka, da to ne može da se prepriča. Da, to stvarno sad treba čovjek sjeti. Znači sad evo da imamo podcast da snimamo, brate, evo 3 dana ja mi sad mogu da ti nabrojim. Znači ne znam koliko bi se svih setio. A na koju foru si stalno toliko pozitivan? Stalno. I kad imaš problem, na koju foru? Jel imaš taj? Pa ne znam, iskreno ne znam. Znači evo, znači ti si jedin čovjek koji kuka, debeo sam, joj nemoj brate. Pa šta da radim? I smeješ se. Za to se ja kričao sam debeo i šta sa koga da krijem, brate. Pa što? Mene nije top. A tebi je top, ali kukaš? Malo, sad si me zbunio. Smeješ se i kukaš, kakav si ti to čovjek? Koja je tvoja tajna? Neodlučan. Neodlučan si i onda lakše ti se smeješ, a? Dajte neke situacije, daj nešto zanimljivo. Ali nemoj, nećemo da ogovaramo. Ma nešto da ogovaramo. Nešto lepo, brate. Ti. Sad, znaš, sad kad sam baš zakucao. To što perica kao? Aha. Nema veze. Čekam, samo treba se toga sjetiti, brate. Zašto sam Mišeluk? Ako se sjetiš godinama... u međuvremenu, ajde, pošto pretpostavljam da prva lova uzet ćeš neki drugi auto. Verovatno. Aj mi reci, šta ti je realan plan, a šta ti je nerealan plan? Nešto realno što želiš da ostvariš u skorije vreme, a šta je nešto što baš i nećeš ostvariti? Pa, kao i svi, brate, svi bi da voze dobre aute, brze. Dobro, šta je, ajmo realno prvo to, šta ti je plan da sa ovoga pređeš? Pa nemam pojma, možda neki F30 dizela isto, F10. F30, a što kako F30, da sedneš iz E60 u F30? Misliš da je to okej? Okay? Tebi, da li će biti okej? Okay? Da li će te zadovoljiti? Pa vidi, vozio sam. Znam da si vozio, ali da to, drugo je provozati, a drugo je da bude tvoj. Pa ne znam, vidi. Jesi razmišljao tako? Jesam, baš ono što ti kažeš, sa konja na magarca. Znači, ne bi ja rekao s konja, to je, mnogo se razlikuje vožnja, da, previše. Znači, ne mora, nekome je bolje, razumeš? Slažim se. Ja, meni je bolji X1 od X3. Dobro, sad to kako me odgovara. Vidi. Pa, kao to je kao niža klasa, meni je bolji. Da. Manje ljulja, bolja mi aerodinamika,
praktično imaš u santimetri su u pitanju što se tiče mesta kompletnog. Da. Znači kao niža, ne, za mene lično niža klasa ne znači stvarno niža klasa. F30, a? F30, F10, možda čak i neki E92 trojka kupe. A ti ne možeš karavane, nisi ljubitelj, a? Smetajući. Pa nije da nisam ljubitelj, nego jednostavno nije mi to to. Ne leži ti, a? Ne prijati ono kao kad ga zaključaš da se okreneš pa da pogledaš još jer. Vidiš dosta karavana koji su stvarno urađeni u full. Uh-huh, znači da čovjek zaprepasti se. Uh-huh. Ali jednostavno ne privlači me to, ne znam, to je više kao porodičan auto. Dobro, naš. Dobro. A nerealno? Sad nerealno. Pa daj, ajde, najveća, šta je prvo pa, to? Šta je? Šta je prvo? Najveća želja M5 T60, na primjer. Šta? M5 T60. M5 T60. To mi je neka baš ono želja kad bi... A baš E60? Baš E60. Zašto? Samo zbog tog V10 motora. Znači, jel, auto ima bolestan zvuk. Uh-huh. Ja to, da ne mogu da uporedim jednostavno taj zvuk. Jesi vidio to nekad uživo? Samo u prolazu. Samo u prolazu. Da. Znači nisi bio blizu, nisi, šta bi ne. Tek bilo kad bi provozao? Ne znam što. Znači ti si jedan od onih kao i ja, ako nešto provozao što ti se sviđa, problem 2 mjeseca da. U krevetu, jel da? Mora ono, samo o tome razmišljaš. Kažeš, bio sam u prolazu, znači auto stvarno, prošto je privlačio taj bolestan zvuk. Uh-huh. To je nešto nevjerovatno. Jedino što je sad, dosta ljudi pljuje taj motor što se tiče održavanja i svega, ali opet kad pogledaš... Brate, ljudi pljuju, brate, sve. Slažem se. Sad čekam, ko će mene da pljuje. Pa tebe? Po mene, tebe isto, polako. Zašto bi mene pljuvali, brate? Ja sam sa, ovo je, brate, najbolja emisija koju sam do sada uradio. Baš sam motivisan bio, brate. Pa, sad treba da kažem. Šta? Ne, meni je, brate, baš drago da si ti gost. Ako hoćeš, brate, ako si slobodan, evo danas je subota. Ako hoćeš, možeš utorak još jednu da snimimo koji će da izađe na krajem leta, brate. Kad zafali mesta, pa da ubaciš. Ljudi, eto, jedna priča. Naš brat Aleksa, tu je, sada kažemo iz Novog Sada, i opet kažem, taj čovjek je stvarno svuda, auto mu je stvarno lep i stvarno je smešan taj M5, ta nalepnica. I on sad kaže da je original, evo vam slika, znači ako... Ubacit ćemo, nije problem. Evo, dajte komentar, jel vi stvarno mislite da je ovo... Ček, da neko ne pomeša, original je nalepnica, ali nije M5 original. Dobro, original je nalepnica. I molim vas ljudi, nalepnica je stavljena samo da upotpuni tu guzicu na autu. Znači 4 izduva, do duše lažna, i ta nalepnica da liči kao, ne znam. Sad nisam ovdje da objasnim, brate, sad još više Nema veze, ajde, snimili smo jedan odličan podcast, ajde da završavamo, evo za kraj vas častimo fotografijama kako je taj izduv prišrafljen i kako je... Nemoj, brate, treba neko kupiti taj auto posle. Nema slike. Laku noć, ljudi, Ksenu dislike, Aleksi like i vidimo se u sljedećem podcastu. Ćao! Vidimo se. Brate, baš je dobro bilo. Vidimo, baš što se raspričao. A znaš, brate, znaš šta nisam rekao glavno? Šta? Za ovaj skup kako smo išli, brate, kako smo se ti ja upoznali. To glavno nisam rekao da ubacimo. Pa dobro, ajde, evo, nastavi. Evo, izvinite, malo ste ovo čekali. to će da se... Nećemo da sečemo ništa. Ne sečemo nikad ništa. Dobro. Ništa ne sečemo, brate. Čekaj, šta će prvo... Pa prvo, brate, to kako smo se upoznali, da hvalio si, brate, taj naš skup sa GeForce-om u Bačkoj Topoli, da ti je to nešto najbolje što si... Pa da, ajde prvo da ovako vidi, mi smo se upoznali. Ti i ja, ono na pumpi. Tako je. Znači, čekaj, ali je li to noć bila ili... Bilo je skoro 2 ujutro. Da, jedan, ali znaš da mi sad, meni kroz magu, to izlazi Srbije pumpa ili gde? Ne mogu nije, to je bilo negde, slagaću te malo pre Beograda pumpa. O Bože, pa gdje, ajde, de, sad ja sam onda pomešao. Ne znam gdje, znači ima neka lokacija. Čekaj, ti si nekog džipa, nekom džipu ste bili. Da, komšija ovo moj i ja, drugar, ovo je jako dobar, vukli smo ne znam koji auto, nekom čovjeku da... Bilo je, džip neki koji je vuko prikolicu, ja mislim. Tako, ja prikolicu neki mali kombi bio, ne znam stvarno. I sad dešava se to da na radiju je bila pesma, čini mi se kaciga. Dobro. Mislim da je baš kaciga bila. I u jednom momentu ja pogledam nešto, šta mi je sjevno, pogledam ovako, kod džomla, ma nije šta ja. Čujem drugara, kaže, brate, peno ga Mladen. Koji Mladen? Brate, kaže Đomla. Jako gledam, reko, dobro. Kaže on, gle sad ovo, čovjek pojačava muziku, u tom momentu Mladen ovako staje, gleda, ništa mu nije jasno. Izlazimo mi napolje, muzika zvoni, naravno. Prilazi Mladen, upoznaje se, ono, pruža ruku, grli, sad se ja zbunio, prvi put čovjeka vidim, čovjek me grli, znaš, ono, šta je ovo? Mi smo se tu siti ispričali, eto, došla je situacija da me je pozvao, znači, da snimamo spot. Posle toga smo ostali u kontaktu, postali smo dobri, to je to za sad, evo sad sam imao priliku da gostujem ovdje u podcastu. Još se nismo posvađali. Pa polako, ima vremena. Ima vremena. Polako. I malo pre si nešto rekao, jao kakav skup, ono je najjači skup na kojem sam ikad bio, a svuda si, da čujem, zato, ajde pohvali. Zato što je to sad ova cijela korona i cijela situacija, znači nije bilo skupova.
bilo je nešto ono sitno da je skupljalo Lupiću 50-ak aut, znači bilo je okej, okay, a nije bilo to. Prvi skup koji smo, da kažem, organizovali, bio isto sa ekipom iz Punog Gasa, to mi je bilo, možda je malo bolje, znači ne možda se da te vređam, možda je bilo malo bolje nego tako. Ne, to nema vređanja, brate, znači ne, sve te lepo, pa sve treba, znači meni je drago da svuda bude lepo. Da, nego jednostavno, znači, to mi je ostalo više u sećanju, zato što smo bio sam jedan deo organizacije, to je na Mišeluku onaj veliki skup. Tako je što je bio. Međutim, posle toga, da, kako kažem, gde sam bio gost na skupu, neuporedivo, znači ne mogu uporedim tvoj skup s bilo kojim drugim. Da, da, jednostavno... Izvini. Vaš. Veliki pozdrav tako za je. Gospodina Aleksandra Traparića, tako koji je u suštini GeForce, koji je tu stvarno glavni. Da. Znači, gledaj, on je stvarno tu, gledaj, tu, malo je reći, bit će cijela emisija o tome, da. Malo je reći u to vreme koje on veze povukao da dobije dozvolu, da dobije dozvolu, gledaj. Aleksandar Traparić GeForce je rešio nemoguće stvari prošle godine. Znači to, sad sam ja malo uvređen kad kažeš moj, nije moj. Dobro, moja greška sad. Gledaj, prvo je Aleksandar Traparić i njegova ekipa gde smo se mi priključili. Mi smo vodili kolonu, što kaže defile smo pravili, Knauf, Mišeluk, Bačka Topola. Stoji. Ali stvarno, gospoda iz Bačke Topole su to uradile u jedno zlo vreme i mislim, sad sam te prekinuo, ali vrate, gledaj, moram ovo da ispravim, razumeš? Da, slažem se. Mislim da je taj skup 2020. u Topoli je nešto što će se mnogo dugo pamtiti, pogotovo zbog te situacije. Sve je otkazano bilo, da. I još jedno moram kažem, Traparić je to izgurao. Nije mu bilo lako. Slažem. Evo sad nastavi da pohvališ, ali nisam mogao da prihvatim zasluge, da kažeš ja ili mi. Oni pa mi. Tako je. I vi. Dobro, da. I sad što se tiče cijele te situacije, znači dolazim na prvi skup, da kažem, koji je veće organizacije, gde sam došao sa svojim auto koji je, mogu da kažem, sređen donekle. Znači, što sam ja zamislio, to je tu negde. Nije baš ono wow, ali nebitno. Dolazim na skup sa 3-4 auta smo došli, u stvari. 4-4 auta, nebitno. Gde jednostavno, ono, u početku ljudi kad su se skupili, ono nije bilo baš svima do žurke, do ludnici, su ono upoznavali se već polako sa tuđim projektima, društvo i ostale situacije. Šta sam sad rekao? Gotiš, malo si se... Malo si se proleteo sada, mozak ti je proleteo Mišeluk, ovo kako ti je lepo bilo više, i sad ne znaš šta pričaš, brate. I ovoga... Došli ste na skup, niste prvo ste se upoznavali i onda si teo da kažeš da ste se proveli. Da, znači... Brate, vi ste džuskali. Brate, vi ste džuskali. Kod... A da, video sam. Ja sam prvo video, ali nisam video da si to ti. Ja sam video... Ostao ekip... si na Viber još. Ja sam posle kad sam video snimak, ja, ma to ste vi. Vi ste, da. Vi ste džuskali 10 sati. Evo, sad tamo da nas pomene kod drugara Kecovića 27 na YouTube kanalu, možete vidjeti. E, koga je, evo, sad kako smo krenuli ovo da snimamo, mora Kecović da dođe ovde. Pa. Ako bude želeo, naravno, razumeš. Evo sad je bilo, pazi, ovo je drugi podcast koji ja lično snimam u ovom i u prošlom podcastu smo pričali o Kecoviću, Fucking Riders, Filip je pominjao njega kako mu je ono isto sve u najboljem svetlu, kako mu je pomogao oko motora, sad i vidi, ti, tako da mora i Kecojević da dođe. Ako bude želeo da on dođe, što da ne. Ako bude želeo, pozvaćemo ga. I znači, bukvalno danas je počeo tako što smo se jedva sklopili da krenemo na skup. Ajde, došli smo mi nekako u Topolu, to je naravno bilo sa ležaljkama, sa stolicama, suncobrani, gajbe piva, znači nešto nenormalno, kao na žurku da idemo. I stvarno je tako ispalo na kraju. Znači, stekli smo ono i dosta ljudi ovoga, i dosta poznanstva smo stekli iz okolnih država, bilo je ljudi, vidio sam iz Bosne čak. Ceo dan je protekao ono, muzika, druženje, full. I dolazi večer, u jednom momentu svi sad stišavaju se i kreće neka muzika. I ovako gledamo dakle muzika, kreće muzika Sabine. I čini mi se ti tada izašao, jel tako? I da, napravili smo neki, pa ne, nisam pevao, napravili smo neki mini mix 10-15 minuta. Da. Sve mogu se setim da li je to... Trebalo je drugačije da bude, ali u svakom slučaju određen je mix, DJ set kao 10-15 minuta, čisto malo. I sad tu kreće još veća ludnica, znači ljudi su svi ono sad već full raspoloženi, već ono, hvala Bogu, svi najeli i napili. I dolazi od toga da jednostavno nas 10-15 nestaje, znači skačemo jedni po drugima, plešemo, da u jednom momentu dolazi čovek i slika i ovako stao. Kad gospodin sa Metallic Plavim Audijem. Da, 1000 kubika. Tako je. Slika on. Najskuplji auto na skupu sa najmanje kubika.
Pazi, ovaj podcast stvarno može traje. E, znaš moment kad sam ja rekao, kad smo se okupili, bilo nas je dosta kad smo krenuli na Knaufu i ja megafon uzmem i ja kažem, neka digne ruku koji ima auto od 1000 kubika. To svi ćute, brate. Pa nema niko od auto. I ja kaj može aplauz za gospodina Stefana sa plavim Audijem. Najskuplji auto sa najmanje kubika, brate. Pa. Aplauz, to je bilo, brate, pišanje. Da, da. I ništa čovjek... Dolazi čovjek slika, šta? Da, slika nas kako ludujemo. I sad u tom momentu nama je ono bilo lepo, ali nisu mi... Obačali pažnje, ostali ljude, kakve su njihove reakcije. Posle kad su cijel taj...